samo bih htio da kažem da festivali poput Prvog glasa Pirota, Deka Dura i Gitarijade su veoma važni za naš grad, kako bi mladi ljudi mogli da se predstave i to bi bio neki, to bi bilo neko samopouzdanje za neki dalji rad u njihovim karijerama. Tako da veoma je bitna stvar da se festivali vrate u Pirotu.